blizu kojega većega mjesta nalazi se Split. Gospodine Laki, ponavljam. Blizu kojega većega mjesta nalazi se Split. A. Dugopolja. B. Dugobaba. C. Muća. D. Trogira. Na vama je da odgovorite točno A, B, C ili D. Izvolite, gospodin Laki, ako ne znate, tražite pomoć. Izvolite, ako nije jasno, ponovit ću vam. Su to kao otočitko, Laki, ja što znam, ne smijem vam pomoći. Traži pomoć. Dobro, pa nije. Muća. Jesu čini da je gdje? Laki, ja sam preko sti mene, ja tu ne znam. Mene se čini da je Trogir. Komisija tamo zna, ja stvarno vjerujem tako. Hajde, ponovite mi, mene se čini da je Trogir. Tražite pomoć. Kaka? Tražite pomoć. Drugo polje, koje mučke, mučka, muče. To mučka je. Laki, točan odgovor ti je po D. Ja pa rekao sam. Laki, ne gledaj mene, trebaš pomoć, komisija je to. Gospodža, gospodično, ne znam, kako se stara, nebitno, ne vidim te. Dobro veče. Pa Trogir je. Imate, imate. Dobro veče. Imate. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. A, ja su ključe. Dobro veče. Aha, dobro, je li to možda ova kronika? Laki, trebaš pomoć. Sam ovo. Halo. Da, čujemo se. Halo. Čujemo se, čuje Laki vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Laki, točan odgovor je po D. Kako? Po B? Ne bi mogao raditi to po B. Je li točan odgovor Laki, B? Laki, tražite pa pomoć. Nije. Ja to ne znam, komisija tamo, ja ne znam. To me započe. I meni, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Laki vas čuje, pomozite mu, izvolite. Laki? Da? Laki, točan odgovor je pod D, Trogira. Pogodio sam. Laki, komisija tamo, ništa ti nisam rekao. Pa, pod D? Ne znam ja, Laki. A nemo ga muljat. Laki, treš pomoć. Hajde čuvamo se. Gdje? Dobro večer. Dobro večer, izvolite Laki u pomoštvo. Dobro večer. Mogu dobiti Lakija? Evo, slušaj vas Laki. Čujemo se. Laki, molim te, traži pola pola. Znači, idem na tu foru. Pola pola, idem, molim te. I... Hajde ti pola. Hajde, idem ona pola. Znači to je ostalo. A, C. Pod A i... C. Znači, otpalo. Dobro. Pomoć treba. Drugo polja muče. Ja slovo, čujem se. Halo, čujemo se. Dobro jutro. Dobro jutro. Točan odgovor je pod A. Pod A? Ne žuri, traži pomoć. Nisam baš siguran, ne se čine da muča. Ma koja jaja? Traži pomoć. Da, ajmo još dalje ovaj. Nisam zaspao, sam budan. Drugo polja muča. Šte, kako muča, koja kajdina? Traži pomoć. A se čujemo? Halo? A mi ste vama zaspali, ja sam još budan. Laki, ili me čuješ? Da. Ili podajali se? Slušaj, Laki. Da. A, 100%. Znači podaje. Nema me zeknuti. Zvolite, zvolite Laki, traži pomoć. Pa, preko podaš. Halo. Da, čujemo se. Halo. Laki? Da. Točan odgovor ti je pod A.
Znači ima nešto u tome, to daje. Laki, ja ne znam. To daje. Otko znam, komisija je tamo. Izvolite pomoć sredstva. Evo, da? Da, čujemo se ovaj... Znači, drugo polje... Muči. Laki? Da? Vukni golube. Muć, muć, to ti je blizu Splita, a ne dugo poje, tamo ide auto puta, znači, ovo ti je C, C ti je odvog. A gdje, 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 taj, muća se zove. Vesti, šte te mučkaju, ko šte te mučkaju, nemoj leći na mučkat, muć. A to, neke mučke. Pomoć straža, pomoć straža. A nemaj me vlaki tu gupariju od aje. Mučkaju te, da, te te mučkaju. Right.